Čovjek, čega god da se dohvati u životu, nekako je izazov. Ako ga radi punim plućima i ako je ceo u tome. On je uvek tu negde u borbi između onoga gde se nalazi u ovom trenutku u svom životu i neke slike o samom sebi koju on formirao još davno. Danas snimamo epizodu gde organizujemo jedan veličanstven događaj koji treba da bude gala i da bude na visokom nivou. U pitanju je sahrana koja se ispostavi da se neće dogoditi zato što je pokojnik preživeo. Snimamo epizodu Duhovi gde, eto, pomislimo da u stanu gde smo u trenutku smešteni svi mi se pojavljuju nezvani gosti. Ovo treba da bude lagan sadržaj koji treba da nam prikaže da se negde probamo da se svi identifikujemo sa ovim našim junacima u nekoj dobroj volji da naša okolina, neki najuži naši prijatelji, naša rodbina, neko do koga nam je stalo, da nekako probamo da se držimo zajedno sa njima. I nadam se da će ljudi negde prepoznati i sebe u raznim situacijama koje smo snimili do sada.